Idemo, druga molim strana. Molim te, doktore, pa nešto ti mi je uspavan danas. Tako je. Kaćo, ti si stalno u miniću, kad ćeš da radiš, mislim, ne razumem. Miniću, doktora, ako je ovo za tebe minić, onda... A šta je minić, pokaži, majke ti. Molim pa ne, pa jeste minić, Kaćo. Pa do ovde, to je minić. To je minić, doktore.